Hej, sanjalice, važno je da sanjaš, važno je da imaš plan i da se tiho nadaš. Hej, sanjalice, prođi ispod mosta, baci novčić u zrak, želja ništa ne košta. Gradska svjetla, ko zvijezde gore, mi smo ljudi što se bore, mi smo oni koji nose luč. Sanjari, sakupljači, mali stvari, putnici, radnici i muzičari. Sve svoje snove u kofer pospremi, ponesi sa sobom na put. Sve svoje snove u kofer pospremi i pozdravi sunce uz put. Nebo, malen i sitan, nisi ni svjestan da možda si ti svemiru bitan. Tu si da stvaraš, tu si da želiš, uzmi životu baš sve nek date, sve što poželiš. Što su snovi tkoji tijeli, daju li nam što smo htjeli, sklopi oči sanjaj, pusti neka srce želi. Što su snovi tkoji tijeli, uzeti da u svojih smjeli, bez njih stara moja, na što smo se sveli. Ko nam fali? Nedostaju nam žene koje su se vratile nakon toga što su doživele da budu otpuštene. To je, mi smo 9 žena predstavljene za širu javnost, ali one nisu mogle danas da budu sa nama, mada imamo njihovu podršku. Dobro, ja sam Rada, ovo je Sunčica. Sunčica Ivanović. Ja sam Ivana Vukosavljević. Ivana Vukosavljević. Ljubica Pilokapić. Ljubica. Suzana Milutinović. Ovo su hrabre žene ćuprijske škole. Jeste. E, ajmo sad. Polako. Dakle, trebalo i vama da stignete, a trebalo i nama. Jeste. Iz Niša, Sunčice. Iz Niša, da. Iz Jagodine. Kragujevac. Pa kako se dogodilo da dve Kragujevčanke, jedna Nišlika, jedna Jagodinka, gdje vam je Ćuprika? Bar jedna Ćuprika. Nijedna. Imali smo ženu iz Paraćina koja se vratila, jedna od prvih otpuštenih žena koja je bacila olovku jer nije htjela da potpiše za direktora, dakle bila je uslovljena. I ona je doživjela tu, da kažem, eto, nesreću, prva je ostala bez posla, vratila se, ali je eto nešto lepo se izrodilo iz toga, otišla je, bila je prinuđena da ode da radi u inostranstvu, učila je jezik i tamo je upoznala jednog Nemca, ona sudila za njega i na kraju je odlučila zbog celokupne situacije zbog koje smo vas i pozvali i ono što se dešava, žena više nije mogla da podnese to i onda se odlučila i otišla je za Nemačku. Ali moram da kažem da je ona doktor hemije. Da? Da, otišla je da čuva jednu baku tamo. Inače, samohrana majka sa 2 maloletne dece i to je bilo strašno. Mislim, znate, nikakvi izvori prihoda, ona je živjela samo od prihoda koje su imali njeni roditelji, a oni su penzioneri. Kad je sve počelo? Pa, počelo je sve 2018. godine. Uh-huh. Prvo je koleginica dobila otkaz. Vi ste prvi dobili otkaz? Da. U tom trenutku ste trudni, niste trudni? U tom trenutku mi se završilo porodiljsko bolovanje. Samo dan posle toga na kućnu adresu mi je stigao otkaz o radu. Iako je po ugovoru ostalo da odradim još 3 mjeseca. Jeste znali da ćete dobiti otkaz? Ne. Jeste pomislili da će vam dati otkaz? Ne. Ne. Što ste ga dobili? Kažite mi da vam kažem. Zaista ne znam. Što ga je dobila?
Mi smo ukazivale na nezakonitost, ja i koleginica. Violeta je dobila otkaz zato što nije potpisala direktoru, nije glasala za njega. Ona se ni za šta nije bunila, ali on shvatio da mislio je da je to, ona je poslužila njemu kao neko, kako će on poslati poruku ostalima, ako se budu bunili, ostaće bez posla. I onda je ona ostala bez posla, onda su one ostale bez posla i ja sam jedina ostala zato što mi ugovor nije bio istekao, mada je on pokušavao na sve moguće načine da ja da se pokrene disciplinski postupak protiv mene, međutim nikako mu nije polazilo za rukom. E onda kada je javno saznala za nas, onda su oni, da kažem, ustupili. Nas je u stvari javnost zaštitila. Nas su zaštitili novinari, mediji, ljudi koji su stali uz nas. Od kad je sve to u toj školi tako? Prvo, od kad ste vi u školi? Ja sam u školi od 2015. Dobro. I od tad je tako, koliko ja pamtim. Dobro, ali je... ako postoji jedna reč kojim ste mogli, evo, tri, da ne bude jedna, kažu da je teško naći jednu. Da. Ali kad bi, evo, tri reči kojim biste mogli da opišete, ili dve. Školu, Pandorina kutija. Dakle, dve. Sve staje u Pandorina kutija. Sve. Sve je to u školi satkano. Pandorina kutija. A da podsjetim one koji ne znaju šta je sve u Pandorina kutiji. To sve ono zlo ovog sveta. Šta je sve nezakonito, Sunčice, urađeno u toj školi pre nego što ste vi dobili otkaz? Ja nisam dobila otkaz. Pre nego što su koleginice vaše dobile otkaz. Mnoge nezakonitosti, ali ono što je najupečatljivije, ono što svi u državi znaju što su dozvolili, a to je da su oni nezakonito dve godine radili. Šta to znači? Savet, naš savet je radio nezakonito. Ljudi koji su bili članovi saveta dobili su izglasano je nepoverenje za njih. Taj papir ja ovde imam, oni su lepo taj papir sklonili, sakrili i nastavili su naredne dve godine da rade nezakonito. Taj nezakonit savet je izabrao nezakonitog direktora Hristosa Aleksopulosa i sve nadalje što se dešava, čak su i ugovori, otkazi ovih žena nezakoniti. Ja sam to pokušala da dokažem da nama sve potpisuje nezakonit direktor, da smo mi trošili novac roditelja naših studenata na nezakonit način. I neverovatno je to da su svi u ovoj državi znali. Sve institucije su znale. Koliko ste pisama napisali? Šta ste mi rekli? Pa preko 200. Kome ste pisali? Svim mogućim institucijama. Od visokog obrazovanja, predsjednika, opozicije između ostalog, svim mogućim medijima. I stvarno sam se umorila i na kraju rekla, pa pošto niko ništa neće preduzme, jedino što ostaje je da odustanem. Međutim, desilo se to do onog momenta kada sam se vratila sa godišnjeg odmora, ja dobijem tužbu od strane tadašnjeg direktora, koga sam i prijavila. Za Boga, ja sam njemu nanala duševne boli što sam prijavila sve te nezakonitosti. Mesec dana iza toga sam dobila i drugu tužbu, gde tvrdi da sam mu narušila kreditnu sposobnost i traži da idem godinu dana u zatvor. Ja sam se zaista uplašila iz razloga što nikada do tada nisam imala nikakav sukob sa zakonom. Ja se uvek držim zakona i nikada nikom nisam nanela štetu. A šta je to značilo za vas? Šta su vam rekle kolege odavde iz škole, ostale kolege? Jesu vas podržali? Ne, ne. Nijednu reč nismo čuli od njih. Svi su se sklanjali, distancirali od nas. Nisu im hteli da imaju nikakve veze s nama. Da prosto možda i oni ne bi bili obučeni u svu tu priču, u svu tu igru, u svu tu šaradu. Ovo je zaista jedna šarada. Dobro, ali ta šarada košta. Šta je? Košta živaca, košta mene koja sam sa 23 godine staža otišla da radim kao sezonski radnik, da skupljam šljive da bi izdržavala i plaćala dažbine. Eto, to košta. I ne može sad direktorica, sadašnja, šef odseka da mi kaže, pa ajde da sve to zaboravimo, ajde da krenemo da sve to... Ne može da se zaboravi. Možda bismo mi i zaboravile. Ali ona još uvek traje, to traje. Ali se oni i dalje ne drže zakone i zakone i dalje ga krše. O tome se radi. Sve svoje snove u kofer pospremi, ponesi sa sobom na put. Sve svoje snove u kofer pospremi i pozdravi sunce uz put. Besane noći
Dobro, je li neko uopšte očekivao da ćemo se, stvarno mislim, da ste nekad u životu davali neku izjavu i pričali pod ovakvim vremenskim uslovima? Nismo, ovo nam je prvi put, ali za sve postoji prvi put. Dobro, kiša jeste u Ćupriji, je li Ćuprija lepša kad je, naravno, kao i sve lepše sa suncem, ali... Mnogo je lepša, da, kad je sunce, kada sve ovo zeleni, zaista je lepa. Ne mogu da kažem, deluje da je ovako mala, ali nije baš tako mala. Više su to neka mesta koja su zaista lepa za šetnju, tamo postoji kej i zaista je... A šta znači ova škola za Ćupriju? Mnogo znači. Mislim da u jednom trenutku je ovde bilo 2000 studenata i ako vam kažem da jedino što radi ovde u Ćupriji jeste ta škola i da većina ljudi živi od toga što izdaje stanove studentima i verujem da su oni sada ovo vreme sa koronom zaista to i finansijski osetili jer su nama studenti svi kod kuće i većina studenata, naših studenata je sa strane, tako da oni ovde iznajmuju stan, ovde se hrane, ovde borave tokom cijelog semestra i škola mnogo znači ovom gradu. Je li neko očekivao, recimo, da li direktor očekivao da će devet žena, devet je li tako bilo u tom trenutku, da će devet žena svojim potpisom i svojim ukazivanjem na to da se događaju nezakonite stvari. Da li iko očekivao da će devet žena zapravo... Baš smo ga dobro iznenadili. Da će mu doći u nekom trenutku... Ne, on je iznenađen, neprijatno iznenađen i volim što je neprijatno iznenađen zaista. I nije očekivao daleko od toga, pogotovo od mene i od Ivane, pošto smo mi uvek bile tako tihe, mirne, povučene i nismo htjela linijom manjeg otpora da pređemo sve to, ali zaista postoji granica za sve. Šta je granica? Pa granica kad pređeš ono stvarno neljudsko, ono najgore što čovek može iz čoveka da izađe. I zaista se nisam nadala da do te mere mogu da igraju, da se raspiše konkurs za mene, pa da se odigra cela ta šarada oko tog konkursa, pa da se na kraju taj konkurs poništi zato što se ne dobije ono što se zatraži. Kako ste vi ostali bez posla? Zašto ste vi ostali bez posla? Zato što kažem, i ja sam bila šokirana, jer ja sam kao, nas smo tri u stvari, jedna koleginica je otišla za Nemačku i to je tek poražavajući. Njen je prosek 10 na svim nivoima studiranja i ona je ostala bez posla. I nas tri smo otišle kod direktora da porazgovaramo jer nam ističe ugovor i da li bismo mogli, odnosno šta dalje sledi. I onda je on rekao njima dvema da za Boga... Oni ispunjavaju uslove, bit će raspisan konkurs za njih dve, ali ne i za mene, jer ja imam prosek neadekvatan na osnovnim studijama. Ja kažem, koliki je vaš prosek? Mislim, valjda tu pola... Jel to znači da će onda... Njegovi još manji. 6,2. 6,2? Da. Ja sam njega čak i na nastavnom veću poslednjem na kom sam bila pitala da mi ponovi zbog čega ja neću dobiti produženje ugovora. On je rekao, ne, onda ispunjavam uslove, okej. Ja onda pitam da li to znači će svi radnici koji nemaju adekvatan prosek na osnovnim studijama ostati bez posla, jel? Meni kaže, šta se to tebe tiče? Okej, koliki je onda vaš prosek pred svima tu? Recite pred ovim širim auditorijom, koliki je vaš prosek na osnovnim studijama? I onda je krenula tu tirada. I posljednji put u stvari kada sam ja nasamo bila kod njega, on je meni rekao, mogao sam da ti pomognem, ali sada neću. Zato što sam ja jedina glasala protiv pravilnika koji me direktno ostavlja bez posla. I onda sam ja... Probudio se u stvari taj neki bunt u meni, jer to nije njegova škola, to nije privatna škola. Zašto? Ko si ti da meni kažeš da neće da mi... Raspiši konkurs, ne zbog mene, nego zbog interesa cele škole i tih studenta koji treba da završe tu školu. Ko bude bolji kandidat, neka taj bude primjen. Da. Da, samo da pojasnim. Naša mesta su reizborna. Dakle, mi dok dođemo do profesora strukovnih studija, to je mesto za stalno, mesta su nam reizborna. I mesta se ne raspisuju za mene, za nju, već imenom i prezimenom. Već se raspisuje zato što nekom kandidatu ističe ugovor i ako se pojavi bolji kandidat, onda mi nemamo šta da tražimo. Ali u našem slučaju pojavili su se gori kandidati, nekompetentni kandidati. Na mom mestu, izvini, primljena kandidatkinja sa neadekvatnom, nekompetentnom školom i sa jednom referencom. A pritom ja sam neko koja je završio i osnovni i master i sada sam na doktoratu koji privodim kraju. I vi jednog doktoranta, znači u kog niste uložili realno ništa,
odbijate da biste primili nekog kome istog momenta platite master studiju u Kragujevcu, mislim, to je, jeste bilo za tužbu i onda sam ja tužila školu. Ja sam konkurisala, raspisali su konkurs za višeg predavača i kao stipendista i neko ko ima prosek, reference, neko koga je škola stipendirala, neko ko je sada spasio akreditaciju za jedan studijski program, sada treba da spašavamo akreditaciju za drugi studijski program. Ja nisam primljena i kolektiv je glasao za Ivana Bošnjaka, državnog sekretara koji u to vreme bio državni sekretar, imao je posao na 100% radnog angažovanja i to je njemu bilo malo, pa je on dobio i ovde na 100% radnog angažovanja za jedan jedini predmet za koji i za taj nije kompetentan. Dakle, on je veterinar, doktor veterine i metodologiju koju on vodi, dakle, za javnost da pojasnim, potpuno je isto za kolege koje su glasale kad neko radi istraživački rad na, recimo, kravama i kad radi istraživački rad, recimo, na trudnicama ili na ljudima. Dakle, to je potpuno isto za nas. Mislim, to je potpuno besmisleno, šta da vam kažem. Koliko je zapravo onda tad u tom trenutku ljudi koji nisu stručni došli na vaša mesta, odnosno na mesta onih koji su se pobunili? Mnogi ljudi su došli. Došli su diplomirani ekonomisti, to je jedna aktuelna tema, dakle, megatrenda, ne možemo nikako da se oslobodimo. I to su ljudi koji imaju prosek 6,9. Čak i na megatrendu nisu mogli da ostvare bolji prosek. Čekajte, šta radi bolji prosek u školi? Pa to su za ljudi koji se... Izvinite, ja moram da kažem, da li je vama normalno da jedan čovek završi strukovne studije i doktorira u istoj godini, a da onda naknadno završava osnovne studije? I to je šef katedre. Ali... Svi to znaju, vi ste svi to pisali. Pisali ste i ministru, pisali ste raznim savetima. A to je ono klupko. Najstrašnije je što državne ustanove, država je formirala nacionalno akreditacijono telo, država je formirala nacionalni savet koji kontroliše rad nacionalnog akreditacijonog tela. Sve su oni to formirali i to su institucije koje su zadužene za proveru kvaliteta, dakle zaduženi su da bude kvalitet u obrazovanju. Ali oni sada znaju, oni znaju. I znate kako se to dešava? Mi smo u jednom trenutku, ja imam ovde dokaz koji je iz ministarstva prosleđen našoj školi za 19 nekompetentnih nastavnika. I onda je došla akreditaciona komisija i sa našim rukovodstvom je sve to, bukvalno da kažem, preko noći završeno, dogovoreno kako, na koji način i nas to interesuje, da tih 19 profesora sada postanu kompetentni. Trenutak kada ostajete bez posla, vi ste samohrana majka? Ne, još uvek sam bila u braku, ali možda dve nedelje posle toga je krenula i brakorazvodna parnica, sve mi je krenulo nizbrdo u jednom momentu. Koliko ste bili bez posla? 3 godine. Šta ste radili za te 3 godine? Radim po ugovoru o delu u Crvenom krstu gde držim obuke prve pomoći, ali to, mislim, to je honorarni posao. Prosto od toga ne može da se živi, ali eto, uz pomoć svojih roditelja, brata, pregurala sam nekako. Jesu vas vratili na posao? Da, kasnije jesu. Zajedno sada jesu? Da. Što ste vi završili? Ja sam završila medicinski fakultet u Novom Sadu, državni fakultet, fakultet za zdravstvenu negu, znači akademske studije. Završila sam master studije. Trenutno sam na doktorskim akademskim studijama iz oblasti humane reprodukcije i razvoja. Kad ste tražili objašnjenje zašto ste dobili otkaz, šta su vam rekli? Da se strpim i da čekam. Imate 35 godine sada? Da, sada imam 35 godine. Sve ste ovo završili do 35. godine? Da. I treba da čekate. Tako je. Ili vam preti neko? Naravno, preti vam se kako. Ja sam sada dobila da ukoliko budem rekla nešto u vašoj emisiji, dobit ću tužbu, bit ću sankcionisana, da ja rušim ugled ove škole, da se ja ne borim za pravdu i za istinu, zato što ukazujem na nezakonitosti. Zašto niste ćutali? Pa ne mogu da ćutim. Zašto ne ćutite sad? Evo, zašto danas ne ćutite? Zato što mi je ćutanje zapravo i dovelo u tu situaciju da sam ostala bez posla. Za mene je bilo pričano da usta imam, jezik nemam. Bila sam poznata po tome da ćutim i odrađujem svoj posao. Međutim, i to ćutanje se na kraju nije isplatilo. Svakako su me odstranili. Sada sam rešila da se vratim i da ne ćutim. Prosto da ukazujem na probleme, da prosto ljudi moraju da se bore
za svoje mesto pod suncem. Sve svoje snove u kofer pospremi i pozdravi sunce uz Ove četiri hrabre i uporne žene nisu narodni neprijatelji. Vole i veruju u svoju zemlju, i u svoju struku, i u svoju školu, i u svoje studente. Za razliku od mnogih, one to mogu i da dokažu.